zbog love otela muža ili Maja Marinković? Zanimljivo. Veoma zanimljivo pitanje, iskreno. Da moraš onako malo da porazmisliš. Moram da razmislim, iskreno. Da li je... Pa... Ne znam šta je veći značaj ima. Da li je veći značaj ima trenutno Janjuš ili njen bivši muž? Pa veći mi značaj naravno ima moj muž koji me ostavio i dijete mi kuću samo. Naravno da bi to veći značaj ima. Okej. Evo, ona je dala odgovor. Ali mi želimo tvoje mišljenje. Pa drugo je to što sam ja ušao ovdje. Pa iskreno trebalo bi i vjerujem da je to tako kao što ona kaže. Trebalo bi i vjerujem da je to tako kao što ona kaže. Logično je to. Ne može meni niko ni kupit ni plati ono što sam ja preživila i što sam ja kući ostavila. Da li... Okej, to je to. Ne bih ja tu ništa dodao. Pitanje je da li trenutno, emotivno... Pa trenutno, čim se sada postavlja pitanje, da. Trenutno, vjerujem. Za njima stanija uopće. Pa upravo te, upravo to. Jedno ide u klin, drugo u plot. Niti znam gdje su, niti me zanimaju. Okej, pa to je onda, to je onda, više strahuje onda od Maje. Nju po sueti boli stanija, a po emocijama Maja, očigledno. Evo, jasniji odgovor. Hvala, Kibo, htio si da dodaš nešto. Pa Stanija, definitivno. Stanija, definitivno. A ljudi, ponovo se vraćamo na početak. Da li je u pitanju sueta jedne žene, što je apsolutno normalno da je boli Stanija u svemu tome, ili je pitanje emocija pa je Maja više boli? Ona mi je uzela ono što sam ja najviše volila. Nije ti ona uzela ništa. Dobro, nije mi uzela. Ona tebi ništa nije uzela, kao što nije Maja uzela nekome. Nije. Nije mi uzela ništa, ali radi nje sam ja, eto, i logično je, izvinjavam se, samo kratko. I normalno, svaka normalna žena, jako bi bilo bolesno da dođeš da kažeš da bi mi smetala Maja, mene znaš, mjesec dana i družiš se sa mnom. Normalno da bi ti bila, ne volim čovjeka više. Normalno bi ti Stanija smetala, druže. Da ne voliš više. Maja, majstore, razumiješ? Kako da vam objasnim, ja sad na polju nisam. Ja ne znam šta bi se desilo da ja opet vidim šta oni rade, bi li me bolilo. To mora da, bol mora da stane u tebi, to mora da leži u tebi, razumiješ? Ti nikad nisi voljela. Pa naravno da... Ako te ne bi... Ja... I zaljubila se u nekog novog... Mislim da velike ljubavi ne možeš lako tako da preboliš, iskreno da ti kažem. Pogotovo... Ja ne mogu ništa reći dok ne vidim. Ako oni može očeti na nekom muškarcu, onda sam pitan sujetan prema bivša ljubavne. Dobro, niče, ona ga nije viđala. Ja prema njemu ljubav sad trenutno nosim. Da se sad utvoči, prema njemu. Da. Dobro, hvala, nastavljamo dalje. Pitanje za Teodoru i Nikolu. A, ajde, Bukilić, na noge. Ajde, Bukiliću. Evo, da iskoristim samo ovaj trenutak da se zahvalim za predivni poklon što smo dobili danas. Ovo je samo jedan djelić od toga poklona. Vole vas vaši Banijevici. Stavo pišao Banijevci. Banijevci. Za Nikolu i Teodoru. Pozdrav za njih, volimo i mi njih puno. Uljepšali su nam današnji dan. Želim im puno sreće i puno zdravlja i želim u budućnosti što se mene potrebe. Eto i ja da se zagoli. Hvala, stvarno je predivno, baš hvala. Dobro, a sad pitanje... I samo da reče, nema samo lakica čokolade i tako, to ima i Nikola Bukilić. Nek se zna. Pa sad će Lakić, a što si ovo rekao Bukiliću, sad će Lakić još ljubomorniji na tebe da bude. Ma nema kud više, ne sumnjam da će ga poremetiti. Nema gdje više, čokolade, nema što. E, društvo, ajmo ovako, kaže, pitanje za Teodoru i Nikolu, zapravo više konstatacija, toliko ste lepi i slatki. Samo se malo opustite i uživajte, obožavamo vas. Eto, hvala puno da se zahvalimo. Eto, pozdrav za sve i hvala još jednom za ovo. Danas imam sad onog medvedića, s njim spavam. Baš mi znači, eto. Nikola? Ništa, zahvalio bi se puno. Jer ćete se opustiti? Hoćemo, kad izađemo odavde. Nadam se što brže, Darko. Ja i Nikola smo počeli sve češće oko da se slažemo u ovim konstatacijama za belim stolom. Što je čudno, ali podržavam. Što je čudno, ali i ja podržavam. Ali vidiš, moramo da pohvalimo i Teodoru, pošto si joj ranije zamjerao, znaš, ne za to pažnje, ovo ono. Vidi juče, kupi palačinku, pa te juri, pa evo palačinka. Tako je, pa je dijelimo. Može aplauz, slova. Hvala, hvala. Za šta je palačinka? Pa je dijelimo kalunje i maze i tako. E, zašto je onu pesmu tebi bih dala i sredinu palačinke? Eto. Eto, Dare, zadovoljni smo za sada, to je to. Hoću uzavljati. Vaš, ja se komentarisite kako...
Ko laže? Svađaju se. Hoće da prokomentari. Skida njegove patike, patike mi nabiju u nos. Meri patike na nos. Ne kvari nam trenutak. Nastavljamo dalje, pitanje za Mensura. Izvolite.